Yeah. Jesi ti gledao onaj film Jet Set? Jesam, kako da ne. Ajde pogledam jedan insert, molim te. To je, posle toga je eksplodiralo sve ovde. Pa da vidimo kako su kako se pojavio Seo u filmu Jet Set. Boga ima tome desetak i više godina. Pa da, bio sam tamo došao. Jesi ti Seo Kalač? Jaj, pa on je govedo. Morat ću nekako da ga nagovorim da pođe sa mnom. Ajde, polazi! Polazi, Sejo! Ajde, govedo, polazi! Ne, čekaj! Stani, Sejo! Kako si ti reagovao kad si ovo video, molim te reci? Pa meni je Rale rekao... Kaže, postao si jako popularan, kaže, počeš da glumiš. Kako rekao, nisam bio uopće u Beogradu u to vreme, nego sam, ono, relacija Zagreb-Beograd. Kad on kaže, postao si, kaže, zvezda sad najveća, kaže, glumiš, rekao, super, rekao, pa kako, kaže, ma kako super, kaže, napravim ti ko govedu, kaže. Ma nije rekao, ma nije ni, da ti kažem, uopšte se ne ljutim na to, to je bio neki rad, nekog dečka koja je morao da... Za režisera je onaj. To je te stvari. I bili smo zajedno još u Novom Sadu, tako, družili se. I si upoznao tog dečka? Jesam. I? Ništa, jednostavno pozdravili se fino. Rekao, da nisam ja, bio bi neko drugi, ili tako? Pa bolje ti nego neko drugi. Bolje ja nego neko drugi. Pa realno. Budeš u filmu.